bazy. Posle prijema 2-3 unutrašnjom pas. Ajmo. Brza način između nogu. Tako, ajmo. Kontrola lopte. Dobar pas, tačan pas. Dajmo, dajmo. Tako, gledaj, gledaj. Na širokog sve ide pas. Ajde, pa, brate. Pa, brate. Pa, brate. Pa, brate. Pa, brate. Pa, brate.
ti. Pet komada, nema duge lopte, ajmo do pet skakova. Zaboraviš posle 2 minuta. Ne svi, samo on. Može, gure zeleni. Stani informaciju, Dušan, stani to odmah, Dušan. Bravo, evo, tako je, pas, odlično. Napravi sve tu! Ej, izađi, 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 tako je. Dobra, bravo.